najmanji problem bi mi bio da pevam, da budem budna, popila bih 2-13 kafe i izdržala bih. Ne kažu džabe, ona poznata narodna rečenica u narodu što se koristi, kad se hoće sve se može, tako da bih ja izdržala, ali čisto sumnjom, iskreno se nadam i molim Gospoda Boga da uspe Luna, da ne zaspi ili će već za 2-3 sata da se uspava Sloba, Anđelo, Sara i Vojke. Iskreno, kada bi to izdržali, ja bih rekla svaka čast, čestitam i naravno izvinila bih se što sam posumnjala da neće moći, ali to je moje. Ako žao, ja bih tamo šolu napravila prvenstveno, ne bih dala nikome da zaspi. Ja sam rekla nekom da se potrudi od parova da gledaju u druge, da ne zaspe. Međutim, kao neko mi je rekao, ne mogu da se setim, ja ne želim da ih budim, ja ne želim da se svađam sa ljudima. To je zadatak zarad kolektiva i zarad luksuzne nedelje. Znači, u onoj korpi nema čega nema. I od kafa do slatkiša, voća, grickalica, bombona, apsolutno svega. 48 sati nije, kad pogledaš, začas vreme prođe. Ja sam u izolaciji na hladnom betonu, bez hrane, bez vode, bez spavanja izdržala, bez cigarete jedne, tako da može, znači sve se može kad se hoće. Nadam se da u ovim ljudima postoji bar malo mladosti i života u njima. Da će izdržati. Meni nije teško, ja bih pevala 48 sati za redom, znači toliko pesama znam, ja sam džuboks pesme i koje su i sada aktualne, koje su snimljene i ove.